Ovoga jutra profesor prava Dejan Mirović, koji se nalazi na spisku osoba kojima je zabranjen ulazak u Crnu Goru. Dakle, dobro jutro i dobrodošli. Vi ste vraćeni sa graničnog prelaza. Prvo da kažem, vi ste dobro jutro i poštovanje i čestitam što ste se našli rame uz rame sa uvaženim piscima, istoričarima, akademicima. Dakle, postalo je ovih dana vrlo ekskluzivno biti na tom spisku. Na crnoj listi. Na crnoj listi. Rame uz rame s najboljim. Pa dobro, Marić je rekao u jednoj od prethodnih emisija da je to nezaslužena slava, ali da treba da je prihvatimo. Dobro, morat ću da je prihvatim, hvala na čestitkama i tako. Čime ste vi zaslužili? Vi ste otišli da vidite svoju majku, to je po meni veće ugrožavanje bezbednosti jedne države. Oni su rekli da su ti građani koji su na spisku, da su oni opasni po Crnu Goru. Šta je opasno da vidiš majku? Pa ja prvo da vam kažem, ja nemam krivičnu jednu prijavu u životu. Toliko mom opasnošću koju predstavljam. Drugo, nikada nisam negirao crnogorsku državnost, pozivao na nasilje, ustavni poredak i tako dalje. Ne, mora da ste nešto. Jesam. Pa moj greh je pre svega u tome, osim što sam kritikovao veze režima u Podgorici i određenih krugova u vlasti u Beogradu. To je veliki greh. Sigurno moja namera da posjetim majku, ona je spremila ručak. Imamo kuću pored mora, gledao bi... To je rodno mesto vaše, tako? Jeste, i brat mi živi tamo, proizvodi masline ulje, probao bi masline ulje. To je sigurno ugrozilo tu državu koja je članica NATO-a i ja priznajem taj moj greh. Imamo ovdje i rješenje. Zabranjuje se ulazak u Crnu Goru 4.12.2018. godine na graničnom prelazu, već to nije ni važno. Državljanin Srbije, je li to greška? Pa očigledno, znate, problem je u tome što naša država, bez obzira da li se mi sad... Ne, kad kažete naša, odmah jeste koja. Nema naša, naša. Na Srbiji, ja sam srpski državljanin. Iako sam rođen u Crnoj Gori. To više, kad kažemo naša, to više nije jedno. A ja baš mislim i Srbije i Crna Gora jedno. Ali kao pravnik da kažem, ajde, pošto Crna Gora članica Ujedinjenih nacija, ajde sada da ne izlazim iz tog okvira, istoričari bolje to znaju od mene, genezu razdvajanja i stvaranja naroda i tako dalje, ali ono što je bitno, bitno je da, znate, u međunarodnom pravu postoji načelo reciprociteta. Naša država, nažalost, ne da nije ništa preduzela da zaštiti naša ljudska prava, bez obzira da smo i glasali za vlast ili ne, u ovom slučaju nismo. Problem je u tome što imate niz izjava naših visokih zvaničnika da kažu neće biti reciprociteta. A ja ću vas podsjetiti, vi sigurno znate, bavite se ovim ozbiljnim poslom, postoje jedan čovjek koji je pokojnik i koji, nažalost, je umro. On se zvao Aleksandar Nikitović. On je bio šef kabineta Vojislava Koštunice. On je rođen u Baru. Slična je situacija, samo što je on bio mnogo uticajniji od mene, bavio se državnim poslom, ja sam običan profesor. Njemu nikada nije zabranjen ulaz u Crnu Goru, a mrzeli su ga strašno, verujte mi, i tako dalje. Zašto? Zato što je postojala mogućnost reciprociteta. A sada nema i oni mogu da rade šta god hoće. Dakle, vi ste za to, osim što... Gde predajete pravo? Kosovskoj Mitrovici. Osim što... Vi ste našli sada tu oči i u Kosovsku Mitrovicu, pa ja ne znam šta je sa vama. Od silnog dolazaka Crne Gore u Beograd, da ovde da ne brinete, da vas ne zaboli glava. Vi em predajete pravo što ovde mahom studiraju Crnogorci. Dakle, em ste otešli na Kosovo, em bi sada da obiđete majku u Crnoj Gori. Niste, kako izgledalo? Kako izgledalo to kada su oni vas vratili? Šta su vam rekli? Najljubaznije, brate, izvini. Ja sam sigurno da je tako bilo. Ne bi prenosio detalje tim ljudima, ne bi otežao posao, to je odnos sa šefovima. Ja se ne ljutim na njih, oni rade svoj posao. Ali već imamo ovde vašu izjavu, ako ne greše. Rešite, slobodno ja stojim. Evo, samo da je pronađem. Da, vi ste u 16 časova bili u vozilu i tada je trebalo da pređete. Sami ste bili. Išao sam kod majke i brata. Kaže, ako je moj greh, ja priznajem da sam ugrozio nacionalnu bezbjednost, kao što piše u ovom... Tako vam je saopšteno. Zabranjen ulaz u Crnu Goru, vi ste izneli da je vaš put privatnog karaktera i da ima za cilj da poseti, naravno, svoju majku i rodnu kuću. Da, i brata, da ne zaboravim, brata, da se na ljuti pogledao. I brata koji priznali maslano ulje. Jeste, moram da ga pomenem. I šta su vam oni tada rekli? Pa ništa, oni su bili iznenađeni, očigledno, sada da ne ulazim u detalje. Ali počestvovani, mora da bude bar i malo počest. Pa to morate njih da pitate. Pa ipak je to veličina, znate šta nije, ne može tek tako da se zabranje bilo kome. Ali vidite... En profesor, en državni neprijatelj. Oni su sat vremena, skoro 45 minuta, konsultovali se sa Podgoricom, što pokazuje da je ipak odluka političke prirode. Zašto? Da sam imao bilo kako kriminalno ili krivično delo, oni bi me odmah vratili. A ovako su imali problem...
I to očigledno nije mogla policija da reši, nego je išlo na politički nivo. A jeste nekad pozivali na nasilje kroz svoj govor? Nikada. Ja sam pravnik, ja znam šta pričam. Nikada nisam pozivao. Ajmo sad realno da pričamo. Dakle, kao pravnika vas pitam. Prihvatanjem državljanstva ili uzimanjem državljanstva Srbije, vi ste dobili status da vi morate da poštujete zakone Crne Gore koje se odnose na strance. Ja sam poštovao taj zakon. Znam, odlično pitanje. To je zakon o strancima. U zakonu o strancima, član 8, se kaže decidirano. Onaj ko bude izrugivao simbole Crne Gore ili samu državu, može mu biti zabranjen ulaz. Simboli Crne Gore su zastava, grb, himna i grb. Uh-huh. Država je nešto drugo od režima. Problem je što je režim u Podgorici u nekoj vrsti delirijuma i onda je umislio da je u toj histeriji da, ili halucinacijama, ne znam kako da objasnim, da je država i režim isto. To nije isto. Režimi se menjaju, država ostaje. Ja vam opet kažem, režim je mnogo više kritikovan. Ovaj nešto malo traje, pa smo ga poistovetili. Pa dobro, ali znate, imate Evropsku agenciju OLAF. Imate agenciju OLAF za suzbijanje prevara i šverca. Pogledajte njihov izveštaj za 2018. Mnogo je gore od onoga što sam rekao. A da ne pričam o izveštaju Ujedinjenih nacija, o ubistvima vatrenim oružjem po glavi stanovnika. Pogledajte to, vidjet ćete da, ili da pričam o... Hoćete vi još pa da... Ne, šta ćemo s majkom poslati? Ja mogu da vas pustim, ali ja vas pitam. Samo da vam kažem da sam bio vrlo blag u mojim ocenama. E, sada moj glavni problem je očigledno što sam u to inkriminisano izjavi i rekao da režim takav kakav je u Crnoj Gori ima nesrazan uticaj u Beogradu. I to je problem. A ovo što ste vi rekli za studente i tako, ja ću vam dodati još jednu rečenicu. Ima ovdje mnogo poštenih ljudi iz Crne Gore, ali ima mnogo ljudi koji su povezani i koji imaju biznis sa crnogorskim režimom ovdje od Zlatibora, Novog Sada, Beograda. I problem je, znate, oni ovdje su apsolutno na jednoj ivici zakona, za razliku od nas četvorice. Pazite, akademik Matija Bečković, molim vas, to je smešno. On je čovjek, živa legenda, ova dva ugledna istoričara. I sada mi ugrožavamo bezbednost. Kako ste se vi osjećali? Sasvim smireno. Dobro, smireno, ali vaša emocija, prostite, ne možete u rodnu kuću da idete, da vidite svog brata, majku. Zašto sam se osjećao smireno? Zato što sam video kako je taj režim, koji je očigledno, opet kažem, u deliriju, uhapsio gospodina Nebojšu Medovića, koji je poslanik, nije mu skinuo imunitet, nije ga pritvorio, nije ga krivično gonio, nego pod nečim što, neke opravdanje koje ja nisam vidio u svojoj pravnoj karijeri, da bude dostupan da svedoči. Ako su oni spremni da bez skidanja imuniteta hapse svoje poslanike, pa ja sam još i dobro prošao. Čekajte, sada da ostanemo kod toga. Dakle, sjetite se ove Branke Milić i ove djevojčice, ove Novak, pa to je bilo, mislim... Znači imamo to, imamo da je Medojević održao govor u Skupštini koji je trajao, Crne Gore, koji je trajao 11 minuta i u kom je vrlo jasno istorijski i kroz druge vrste klanova i tako dalje obrazložio ponašanje i Srbije i Crne Gore i odnosa prema Kosovu i prema Zapadu i tako dalje. 2-3 sata nakon tog govora čovjek je uhapšen... Bez skidanja poslaničkog imuniteta. On je uhapšen i od tada, bez obzira na proteste koji se održavaju u Podgorici svaki dan od 4 do 8, i dalje se o tom čovjeku ne zna ništa. Određen deo političke elite u Srbiji kaže da u ovom trenutku Srbija, iako nije ista država i tako dalje, treba da zaštiti ljudska prava Medojevića i da traži obrazloženje za njegovo hapšenje. Da li vi mislite da mi dalje imamo tu sponu po kojoj... Zamislite tek Medojevića, koji je jedan liberal veliki. Zamislite tek njega da on u zatvoru čuje, neću reći pritvor namjerno, da on u zatvoru čuje, pa znate, imate podršku Srbije ili evo Srbija se sada bori za vaše ljudske prava. Ajde da pogledamo to sa obe strane. I Medojevića, i da li Srbije dalje ima tu sponu sa Crnom Gorom pa da treba da brani ljudska prava liberala, crnogorskih liberala? Vidite, ja ću vam dati konkretan primjer. Zašto su ljudska prava univerzalna kategorija? Nažalost, prvi put su pokazane kao univerzalna kategorija kad je izvršena agresija NATO pakta 1999. Oni su rekli da međunarodno pravo ispod ljudskih prava. Daću vam konkretan primjer iz vaše struke. Vi ste sigurno čuli za nerešeno ubistvo Duška Jovanovića, glavnog urednika najčitanijih crnogorskih novina Dan. Imamo i mi toga. 2004. Niko to ne pominje. Zašto? Zato što je on upravo bio na ovoj srpskoj opciji. Ja mislim kao pravnik da treba braniti i one, kao što vi kažete, liberali ili prosrpski. Ali da li Srbija treba da se bavi ljudskim pravima u Crnoj Gori? Ali pitam vas konkretno, znamo kakvi su odnosi. Da, zato što po osnovu Srbija je članica Ujedinjenih nacija. Nije. Nije.
Članica. A Ujedinjenih nacija, izvinite, pomislila sam na Evropsku uniju. Ujedinjenih nacija, dobro. Po Evropskoj uniji deo je nekakvog zapadnog Balkana. Treći imamo CEFTA, sporazum i tako dalje. Ako idemo na to da ukidamo granice... Da li me razumete? Apsolutno vas razumem. Ja se ne slažem s Medovićem, ali se slažem da mu treba braniti ljudska prava. A verujte mi, s druge strane, imate toliko poslanika javne leči, pod navodnicima, iz takozvane drugo Srbije, Latinka Perović, ne znam, Goatina se napao juče i tako dalje, koji se bave, koji brane crnogorski režim u Beogradu. Hajte, molim vas, imate crnogorsku filharmoniju koja prošle godine obeležava državnost Crne Gore na Kolarcu uz pomoć Ministarstva kulture, a Srbi u Crnoj Gori ne mogu da obeleže Podgoričku skupštinu, ne vređajući nikoga, naravno. To je, mislim, skandal. Samo da vam kažem, da ne zaboravim. Angažovao sam najboljeg advokata u Beogradu, Ivana Ninića, i on će upravo ove dileme, da li sam imao pravo na slobodu izražavanja, da li imam pravo da se obratim Evropskom sudu za ljudska prava, on će to... I vi sad protiv vetrenjača? Ne, vidjet ćemo da li postoje ljudska prava za Srbe uopšte. Ja mislim da postoje još uvijek. Ja se nadam, kada ste već angažovali advokata, još jedna činjenica je da je u crnogorskom javnom sektoru zaposleno 7% Srba. U celom sistemu. Na nižem nivou. Na nižem nivou. A na višem još manje. A na višem još manje. Znači 7% u Srbiji, ja ne znam koja manjina. Ali to je pitanje za Beograd. Kada budete sa vašim advokatom dogovaraju odbranu vaših prava, u kojoj meri ćete vi zastupati... U redu. U kojoj meri ćete zastupati sve te ljude tamo koji nemaju pravo na posao, koji su apsolutno diskriminisani? Vi ste malo, izvinjavam se, vi ste malo meni dali mnogo na značaju. Pa ja moram, vi ste na sjajnom spisku. Meni je prosto žao što smijem da uđem tamo. Ne, to je pitanje za vlast. I za mene. Ja se ne bavim politikom već 7 godina, niti sam... Ući ćete u politički spor onog momenta kada uđete sa advokatom u tu sudnicu i pokrenete pitanje ljudskih prava. Pa ne gine vam politika. Za našeg predsjednika, za našeg ministra spoljnih poslova, našu premijerku, oni su po ustavu najvažnije ličnosti u ovoj državi. Oni treba da sa partnerima, vidim da su odlični odnosi, da sa partnerima u Crnoj Gori razgovaraju o tome. Ako oni ne... Kako, molim vas, dajte mi neku značaj koju nemam, ja sam običan profesor pravog fakulteta. Evo ovi vam na granici dali, znači neću ja mala novinarka. To je njihov delirium. Ja se vama zahvaljujem na ovom gostovanju. Nemojte, molim vas da krenete negde bez ovog rješenja o zabrani ulaska u Crnu Goru. Evo ste vi jednoj državi pretnja, jednoj takoj ozbiljnoj državi pretnja. Moja je samo da vas poštu. Hvala vama, da pozdravimo još Šempul Marića, da mu poželimo da se... I mamu, i da kažemo mami da može slobodno da dođe u Beograd, da idu vozovi, da vidi sina i brata, da pozovemo. Idu malo duže do duše. Ne znam da će moći da se vrate, ali da dođe... Taman da odmori malo. Da. Što najstrašnije, nije smešno. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.